kafu ću ja sam. I tako te stvari. Sada želim im papir već da delimo da. Škola. To možemo. To može. Kafu ću ja sam. I tako te stvari. Sam da rasporedim za poslednji dan. Napravite spisak i dajte mi ga. Hoću čim dobro. Samo čitko napišite i to je to. I dajte mi pare. Čekaj. To je to, a? Da, napiši ovde sad to podvuci, napiši ovde higijena. Sad će ona to da uzme. Vidi ko ima najmanje. Kupi ona, ona ima najmanje ljudi, a i ona je gazdarica. Ma ne zna prema to da kupi. Ne me zna, pišite na papir, ne kupljam. A gde će sada kupiti za 7 osoba, trebaš i higijenu. Ona kupa za Nadeždu i za Ana Mari. Pitu će pustiti da prva kupi. Prošli put je ova drpila, bare nije ni kupila. Ovo ostalo me za ovo. Dobro. Bre, maš!